Sziasztok, én Ferenc Fábián vagyok, és ez itt egy birkozós videó lenne, amiben itt a velem Szolnoki Adrián. Sziasztok! Nézzük akkor. Ez a mamám telefonja. Nem éppen valami jó. Ne higgyék azt, hogy nő is. Nézzük akkor, kezdjük a birkózást. Három, négy. Prati sve dok nije naša dugo kisela na Kawasaki brum brum. A nije taj od uvoli taki tele je nešto bolje, ne manje makaki tele je crne boje, me bare sve automatike da zameće u tu piće da kad je da kapitela je. Davde do tela da mu bude tada, da joj bude momaki u isto vreme tata. I nju ne zanima odakle plata, zna posovi su nešto tipa ratatata. Znači dalje neka nova stara, zatim mesec novi zlatila na čoko vrata. I srči godine bile dijata, nikara, na mlada. Naša dugo kisela je na Suzuki brum brum. A lupa je viđena sa drugim koji vozi dole iz kojih se čuje posuki da ti je high life. Vodi je night life u ruci. Možemo najveći naš koji su samo pare snaga. Vidimo da se stiže. Sve što je para kao da je kriminalna banda. Ovdje voli ne bi teo da je kraj. Drži je u sebe kako ume i zna. Ona bi tela samo još da mu uzme i stan. Jer on ne vidi da postala je luda i zna. Idemo na Bivali, malo New York, malo Paris, malo jahte, avioni, malo London i Dubai. Skupe stvari, Ferrari, eure, marke, kune, dinari i dolari. Ez a videó ennyi is lett volna, tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel, sziasztok!